U procesu unapređenja upravljanja otpadom Albanija želi da primeni iskustva iz istovetnog projekta realizovanog u Srbiji i Pirotu. Delegacija ove zemlje posetila je zato regionalnu deponiju Pirot. Imali su priliku da vide kako se ovaj projekat sprovodi, koliko su ozbiljni pripremni poslovi pred samu realizaciju, ali i da saznaju koliko traje proces uvođenja primarne selekcije, izgradnje i postavljanja linije za sekundarnu separaciju, kao i kakvi su krajnji rezultati. Evropska komisija koja učestvuje i vlada Švedske koja učestvuje u finansiranju tog projekta kod nas u Srbiji za 4 regiona koji sada potpomaže projekte u Albaniji, prepoznala je Pirot kao primer dobre prakse kako i na koji način može da funkcioniše odvojeno sakupljanje, primarna selekcija, upravljanje neopasnim otpadom i ja stvarno se radujem današnjoj poseti, za nas je to jedno priznanje. Za grad Pirot i za regionalnu deponiju i za sve subjekte koji učestvuju u tom procesu upravljanja neopasnim otpadom, a i radujem se što možemo da kažem određeno iskustvo prenesem, što možemo da prenesem određene nedostatke ili određene rizike koje susrećemo u radu. Gosti su se uverili koliko se stanje poslednjih godina promenilo, odnosno koliki je napredak postignut. Svaki put kad dođem u Pirot vidim nove mogućnosti i nove investicije i mislim da je Pirot odličan primer kako se pravilno upravlja otpadom. Drago nam je što smo ovde. Kao što je poznato, ovo je jedan veoma uspešan projekat i za nas je veoma važno što smo u mogućnosti da vaše iskustvo prenesemo i primenimo u našoj zemlji i gradu Beratu. Posle sastanka sa direktorom, članovi delegacije Albanije obišli su regionalnu deponiju Pirot i videli su kako u praksi izgleda separacija i prerada otpada.